Polo pravo. Da. A što si mene mrzeš? Bitno je da si otišao da pametuješ tamo. Pa ne mrzeš, što ti mene mrzeš? Ne mrzim ja nikog, ja odat... Ja odat nas ne učestvujem u realitiju, čoveče, ćutim samo. A što meni se obraćaš? Zato što dolaziš ovde, vičeš... Ja pričam sa Borom. Priča čovjek sa mnom. S Borom pričaš i Viktorijom i čujete do Kupinova se čuješ. Dobro. A kad ti vičeš, Miljana, ti imaš pravo na sve, ja nemam. Miljana, pola deset i ljudi su da ne viču. Kako? Nema veze koliko ima sad. Ima života je posle realitija. Ozbiljno? Ja sam mislila da je samo život u realitiju. Nemoj samo da mi se izvinjavaš, da me ljubiš, pa se izvini i realitija ovo ono. Ko se kome izvinjava? Ja se prema tebi ponašam. Ja se tebi izvinjavala i pričala realitija ovo. Ja se prema tebi kažem. Ja se prema tebi... Ja se s tomu nisam ni videla. Ja se prema tebi... Gde Nemanja Nikolić peva? Ti si slučajno bio tamo. Miljana, ja se tebi prema tebi ovde ponašam jako lepo. Što me napada sada? Tijena iPhone je bila kod mene, pošto se ona savjetuje sa mojom majkom. Zove kad ima bilo kakav problem. I Tijena iPhone, ja je pitam, Tijena, gde mogu da izađem večeras? Ona kaže, možeš da ideš na nastup Nemanja Nikolića. Miljana, šta hoćeš od mene? Konkretno pitam, koji problem imaš sa mnom? Ja sam došla na Nemanji nastup. Kažem da te ljubim posle realitija i da ti se izvinjava. A što ti mene napadaš sada? I ti si bio tamo. A šta hoćeš ti sad od mene? Sa Nemanjom, sa Vanjom Zelenskim i ti. Koji problem imaš samo sad ovde da bi se meni ti obraćala da ovo da ona? Ne razumem te. Zato što pametuješ uvek. Ti misliš da si mnogo pametan. Pa dobro, ne znam tebe uredio, povredio. Ti si mnogo iskompleksiran čovek. Pa dobro, jesam. Pa dobro, što ti imaš tako? Možeš da se praviš pametan i da pričaš da si pametan. Pa dobro. Znaš kome? Bori, Vanetu. Pa dobro, raduje. Ljudima manje inteligentni koji nas gledaju. Ja samo tebe svaki dan sutao tvoji koeficijent 168. Da. Devojko, da te prenesem, preveslam preko vode kao... Kad bi sredila život svoj, lepo sve ovo ide do jaja. Ne možeš nikako. Ja sam jako inteligentna i socijalna inteligencija imam i opštu. A kako onda ti se desilo to sve što ti se dešava? Da, to sam sad teo kažem. Kako to ti se inteligentnim ljudima desilo? Da se zaljubim. Nije to ljubav. Nego šta? Ne ostaneš trudna, je li to? Jel to? Pa kaži konkretno šta? Ne na tom, ne mislim na tom. Pa na šta misliš? Dobro, mi on uredio. Ja to mu našto, pa na to si mislio. Kako ti možda pocenjuješ sad mene da ti kažem da si inteligentija ti od nekog? Miljana, nemoj tati da pocenjuješ ti mene, si razumela? Ko te pocenjuje? Kao njevo inteligencija. E, aj tvoja CCC posla, idi pričaj i CCC drugarima. Mene zobići. Da, pa reci pičko jedna, ajde, šta? Neću da se svađam, mora se. Pa ne, ja verujem mi, brate. Ja se s njim svađam, ne svađam se. Ne, nego ti si ti mene tu pocenjaš kao ti ponižao. Zato što je počeo da viče na mene. Nije nego ti ušlo na osrazgo. Ti si počela na mene. Dobro, ti nemaš nikakve veze sa ovim. Da, ali si mene spomenula bez veze. Umešao si se da ga braniš. Kao što je Bane video i pričao je kako je pojao govno što je uvijek bio uz tebe. I da si džukila jedna i sve. Jeste, tako je. I da više daješ Bori nego njemu i sve, da. Tako, samo neke bat ljudi ćemo sudit što sam loš čovjek, vas dobre će stajit na pije desna, ali Bog da vas vidi. Što svi se kirate? Ja napravim ploče, ako zvodam da se ljudima ne sviđa, da kažem sam seljanka, da mi je odrada ili da se nekom sviđa. Tako ti primi kritiku na svoj račun. Naravno. Evo, ja me prihvatam. Evo, ja sam... Da to bude pozitivno. Nikomu nije rekao da bi ga kadalio. Naravno, ja primam kritike, a ja naučim se vam... Znači, moraš da naučiš da primiš kritiku. Ako to ne znaš, nikada nećeš napredovati. Zašto bi potkranjivo neče ono što je loš? Da vidiš koliko mene zaboravlja. Od toga će imati samo koristi, ne štete. Od večeras da progovorim u nekom live-u jednu rečenicu, da li će od sutra sa bilo kim dobar dan nekom da kažem ovde. Samo će ovako da klinem glavom i to... Ja se baš da se nasekiram zbog toga. Pa eto koliko mene zanima mesto. Dođiš u ta. Eto koliko mene zanima mesto.